Ima sve. Divno, evo nam hvala. Da ste umotraći na rođenu. Hvala vam, šalila sam se. Mala, vi ste to ozbiljno shvatili. Najveća zvijezda. Kako? Hvala vam od srca. Šta ste poželjeli sebi, Ana, ono čuveno pitanje na početku? Pa ništa, aman. Ništa. Zaista ništa posebno. Ja imam tako pristojan život, uspešnu i plodnu karijeru, tako da čovjek ništa sebi ne poželi osim zdravlja svog i svojih bližnjih. To je ono što će me radovati u budućnosti. Pogotovo ove godine. Jasno. A na vas karantin uopšte nije poremet, izgledate nikad bolje. Mislite, a? Da. Da. Vidimo. A vidite kako se on utvara. Da. To Mrka nije došao, da se on utvara. Da, skinuo neke njegove fazone. Šta vam je Mrka poklonio za rođendan? Ajde, kad smo već a po tome se ne priča. Da. Poljubac u ponoć. A šta vam je poželeo? Pa dobro zdravlje, da. Ništa od rođendanske žurke ove godine? Pa evo, kao što vidite, ništa i nije neki jubilarni rođendan, tako da nije ni posebno važan. Dobro, da, ali vi imate eto duplo slavlje i rođendan i koncert koji nas očekuje. Ja se iskreno nadam, rođendan se desio, evo, da, za koncert ćemo još videti, ne zavisi naravno od mene, stvari nisu pod mojom kontrolom, tako da ću 15. doneti konačnu odluku da li će koncert biti, sve zavisi od situacije koja se bude odvijala. Da li su vam nedostajali članovi žirije ove pauze naravno, koje se napravili? Naravno, jedva čekam da ih vidim, evo, baš se radujem jeste danas. Jeste se čuli i vidjeli u ovom... Naravno, sa svima sam bila u kontaktu. Je li ste najveseliji kod Jelene Krlaveše kako na rođendanu? Pa dobro, kao retko kada sam se onako uspjela sam da se opustim i da... I da se onako družim sa njom, ona je divna domaćica, divno je to sve osmislila i sredila. Zaista je izgledalo sve kao bajka, fenomenalno. Jeste čuli, Ana, da je Mili postane za novog direktora muzičke produkcije? Kako to komentarišete? Znam, kako će se snaći? Dobro, vidjet ćemo kako će se on snaći, a zaista njega kao autora vrlo cenim i poštujem. On je napisao divnih pesama, pa i meni je napisao u pesmu Umre muški, sarađivali smo davne, da li to bila 96. mislim, 7. tako nekako. Tako da, eto, želimo sve najbolje, nek se najbolje snađe u ovoj ulozi, nek uči od Saše Popovića, neka uči od najboljih. E, ste pričali sa Sašom, zašto je odlučio, eto, da se povuče? Pa to je odlučila United Media, nemaju oni ništa, mislim. To je firma koja sad je pre, oni su vlasnici firme i oni odlučuju šta će im se dešavati u budućnosti. Koliko je se ova korona poremetila na privatnom, koliko na poslovnom planu i da li uopšte mi uticala? Na privatnom je dala sve najbolje. Da, pa zaista sam se okrenula porodici, sebi, treninzima, šetnjama, dugim i tako dalje, a u poslu da ne pričam, da se ne želim, ali dobro, preživala sam. Čuli ste da je Milica postala glumica, Milica Pavlović, da ste posavjetovali, jeste čula sa vama? Ona je vrlo talentovana i odgovorna i ja verujem da će se ona u toj ulozi snaći fenomenalno. Ja sam od uvek govorila za nju da je, ne znam da li je bolja pevačica ili bolja glumica. Eto, ja sad žurim, moram hvala da vas navazim. Hvala na poklonu još jednom ljubavu.